pitanju da si bio drugi u nekom programu u Bosni, je li tako? Dobro, i da si ti jedini u stvari imao taj osjećaj ko će da bude pobednik. Ne, ja nisam imao osjećaj ko će da bude pobednik. Značilo mi stvarno jeste puno što sam bio tamo, pogotovo u početku, ali definitivno nisam znao ko će biti pobednik. Jesi imao osjećaj? Da. Jesam, kad sam došao... Baro prvih kad sam došao u studio, ta sam već slutio da kad će možda pobediti. Aha. Iskreno, drago mi je što je tako ispalo, jer ako je eto, žensko trebalo da pobedi, drago mi je što je to. Što to znači ako je žensko trebalo da pobedi? Pa mislim, pošto su obično su, da kažem, muškarci pobeđivali, ali eto, opet je drago što je to kaći. Da, i rekao se čak te večeri u studiju kada ste izlazili jedan po jedan finalista, ti si rekao da bi volao da kaća pobedi i to je onako baš bilo lepo s tvoje strane. Da. Dakle, iako je žensko ubedilo, kada to žensko bude kaća. Ali no, šta se dešavalo od... Stvarno, pozitivni utisci. Vas dvojica, jeste gledali? Farmu, kako da jeste u toku... Koja se devojka Banetu dopadala na Farmi? Znate li, Mitra? Ček sam, prvo moram da pozovem Vekrema, evo zašto. Aha. Ne samo to što je on pevao moje pesme, nego sam se smeo negde posle, otku znam, 2-3 noću. Navodno ga pozdravio Šaban preko nekog harmonikaša i kaže, a je li me Mitar pozdravio? Stalno pevam njegove pesme. Evo, Vekreme, ja te sad pozdravim. A ja sam pratio i čestitam svi farmerima. Koja se devojka Banetu dopadala na Farmi? Pa sad se... Ajde, ako ste pratili, onda mora da znate. Nemojte da kanete, molim vas. A zna se to sve. Šta se zna? Pa, evo ja ne znam, meni reći. Pa dobro, pa valjda pobednice svakako. Dobro. Taj utisak ste. Pa, gledao sam, pratio sam Farmu, stvarno je bilo izuzetno zanimljivo. Što se tiče Baneta, pa Bane se izgleda mi fenomenalno snašao, stvarno, možda i najbolje. Tako.